Kriminalci. Ha? Ovo je za dobro jutro. Ajmo. Isto. Ben, mir. Pa di ste? Pa di ste? Ha? Ste izašli? Ma, Miro, Ben, Ben, jel ti čuješ mene? Šta sam na tebi rekao? Šta sam na tebi rekao? Jel ti čuješ mene? Hoćeš se ti smirit? Pa kako je to ponašanje? Ma, Livre, Livre, ajde kuću, ajde kuću, ajde kuću. Ajmo u kuću. Brzo u kuću. Ma...